Pa mislim da smo i ovih 6 ili sad možemo da već kažemo i 7 meseci 2018. godine dobro poslovali. Od jutros na računu imamo više od 2 miliona eura novca i isplaćujemo sve svoje obaveze, iako je u jeku građevinska sezona i prema izvođačima radova, često i ne čekamo onaj krajnji limit od 45 dana koji je zakonska obaveza, isplaćujemo po odobrenim fakturama od strane nadzornih organa, nemamo nikakva dugovanja i realizacija budžeta je blizu idealnog, nešto ispod idealnog, to je otprilike za prvi deo godine možda i normalnije. Obično se kod nas u Pirotu godinama unazad zadnji kvartal godine pokazao kao najbolji. Nadamo se da ćemo dakle ostvariti prihode, očekujemo tokom leta i prodaju zemljišta za koje smo se odlučili na sednici Skupštine grada 6. jula u novoj, odnosno u staroj industrijskoj zoni, ali na novim lokacijama koje smo pripremili za prodaju. To će poboljšati takođe izvršenje našeg budžeta. Jutro su mi direktori javnih preduzeća rekli da je stanje u njihovim preduzećima takođe dobro, dakle što se tiče aktivnosti po planu i programu, što se tiče radova na infrastrukturi, što se tiče finansijskih rezultata, tako da kada sve to sumiramo možemo da kažemo da je jedna godina uobičajena za nas da dobro funkcioniše bez velikih oscilacija. Tokom ove godine vi ste rekli da nekoliko miliona evra u ovom trenutku imate na računu, ne znam koja to ima još od gradova i opština u Pirotu, ali koji su Srbiji, glavni stubovi? U Srbiji, naravno, pardon. Koji su glavni stubovi u tom punjenju budžeta? Da narodu to kažemo da zna. Pirot ima sigurnost kad je taj deo u pitanju. Pa više puta smo to rekli. Da. Mislim da je mala tajna uspeha odgovorno i racionalno pravljenje budžeta onda kada se on usvaja, to znači u novembru i decembru mesecu tekuće godine za narednu godinu. Drugi mali recept za uspeh je da trošite onoliko koliko projektujete da ćete prihodovati. Znači, mnogi rade obrnu. Mnogo kažu, aha, ovoliko nam treba prvo para troškovi. za troškove, ajde ti tamo malo povećaj neke pozicije za prihode pa ćemo videti kako će se to realizovati. Ja mislim da mi radimo upravo obrnuto, da vrlo dobro procenjujemo koliko će biti u sledećoj godini ostvareni prihod, a onda taj prihod delimo na rashodnoj strani. Treći mali recept za uspeh je da pustite odeljenje za finansije i načelnicu za finansije da nezavisno radi svoj posao i da joj date političku podršku i zaštitu. Jer u mnogim gradovima je prosto načelnica administrativna figura, a gradonačelnik, ne kažem za sebe, nego za neke druge koji se mnogo manje razume u svoj posao, naređuje kako će se izvršavati budžet, jer ima pravo na to zakonski, da gradonačelnik je naredbodavac za izvršenje budžeta, kako će se raspoređivati po pozicijama, i onda budžetski korisnici jednostavno kidišu na budžet. Ja mislim da smo tu stavili jasna pravila da je načelnica za financije, da je odeljenje za financije dosta zaštićeno politički sa moje strane i da korisnici znaju kako mogu da troše i kako mogu da planiraju, i to se polako godinama ustalilo, tako da imamo, mislim, jedan dobar način planiranja, praćenja i izvršenja budžeta. Da sve tome dodamo da su sada kontrole veoma rigorozne, da se mnogo toga menja u hodu i da paralelno sa tim što trošite i što ubirate prihode morate voditi, jer veoma često zakucaju na vrata. Pa znate, zakon uvijek treba da se poštuje. Čak ponekad mislim da su zamorne, jer mi poštujemo zakon. Nemate vi potrebe da stalno nas, ne znam, opominjete i podsjećate na to. Zakon je tu da se poštuje, to ne treba niko da podsjećate na to. Da izvojimo tu neke pozicije, na koji način razmišljate, to, sve to znamo, ali da podsjetimo na koji način razmišljate i kako se troše narodne pare, da tako kažem. I to na neki način oslikava vašu politiku. Koliko za jedno, koliko za drugo, koliko za socijalu, koliko za zdravstvo i tako dalje. Tako ravnomerno podela budžeta na neki način i oslikava i vašu politiku i politiku oni koji su sa vama. Dobro, to je opšte poznata stvar, mislim, kad je budžet Pirota u pitanju, da odvojamo novac i za
izgradnju, odnosno za infrastrukturu i za podršku rada javnim preduzećima, da odvojimo dovoljno novca i za finansiranje osnovnih i srednjih škola i predškolske ustanove Čikajeva, Zmaj. Evo, ako saberete te pozicije, mi imamo 190 miliona dinara za osnovne i srednje škole i 197 miliona dinara za predškolsku ustanovu. Znači 190 plus 110, 380 miliona, samo za obrazovanje. Preko 3 miliona eura samo za obrazovanje. Pa odvajamo novac za socijalu, pa odvajamo novac za ustanove kulture i za aktivnosti i programe koje ustanove kulture imaju, pa odvajamo novac za medije, za sport, za organ uprave i za plate radnika, za stalne troškove. Za zdravstvo. Za zdravstvo u ovom trenutku nekde oko 16 miliona dinara, za socijalnu i dečju zaštitu 85 miliona dinara. I tako dalje, i tako dalje. Uvek može više, uvek su potrebe veće, ali vraćam se na onaj deo razgovora o kreiranju budžeta, trošimo onoliko koliko zarađujemo, koliko prihodujemo. Neko misli da su budžetske pare neiscrpne i da se lako zarađuju. Nije tačno. Dakle, morate da dobro kontrolišete prihodnu stranu, da je dobro planirate i da insistirate da se ona ostvaruje. Ako vidite da porez na imovinu škripi, onda kažete ljudima iz lokalne poreske administracije šta se to događa. Ako vidite da prihodi od poreza na zarade nisu dobri, kod nas su na nivou idealnog, onda znači da vam privreda dobro ne radi, pa morate da pravite neke podsticajne mere za lokalno preduzetništvo ili da rasterećujete privredu. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, to su tri glavna izvora prihoda. Poreski prihodi, pre svega u tom delu su najizdašniji prihodi od poreza na zarade i prihodi od poreza na imovinu. I neporeski prihodi, transferi Republike koji se godinama ne menjaju i ne povećavaju. I takozvani ostali prihodi. Da.